Izgleda da ću morat ponoviti malo temu. Ravna ploča, naša zemlja, okrugla, jeste, nije, ajde da vidimo. Morao sam čak kupiti jednu loptu koja je na nju prenesena naša zemlja sa svim kontinentima. Šta imamo? Imam južni pol, severni pol. Severni pol je jedna vrsta leda koja pliva, ima stvarno dosta visoko, ali ima dno, već je bilo, da ne ulazim sad to, da je čak podmorica prošla i na sredinu izašla. Kod ovoga isto ima snega i leda, ali to je u stvari zemlja. Možda 10 km ima leda i šta ja znam, da ne ulazim sad i to. Jedan veliki problem što ljudi, zašto ovo, uzmaju primjere, zašto avioni nikad ne idu sa severnog na ovo, zašto idu ovako cik-cak, prvo idu, ne znam ja, do tamo, ovamo, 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 ajde vidimo. Magnetno polje. Magnetno polje je opasna stvar. Ako se gleda, posebno za avione, ne kažu zabadava u avionu, molim vas, iskopčajte mobilne i sve uređaje koje zrače kod uzletanja. Jer onda je čitava elektronika uključena, može doći do smetnja zbog elektromagnetnih talasa. Elektromagnetni talas ili magnetni talas, evo jedan sasvim jedan za primjer, nije jednostavno da li prolazite ovako i da li prolazite ovako. Ili neki drugi put, svejedno. Znači, ima tačnost da možemo smeta i može dovesti do pada aviona, zato oni idu tako. Isto ko što kažu, zašto niko ne ide na dole, na južni pol? Tamo ima svašta, sve nešto. To je vojno područje. Ja ne znam da neko smije da ide tamo uopšte. Ja ne bi smio da idem, da ja znam. Ima čak ono jedan vravac pokušao da preleti južni pol. Kaže, ispalili su 6 tomahavka. A nije daleko. Šta imamo mi da tražimo kad je zabranjena zona za nas, privatna lica i za druge sve. Samo sa specijalnim odobrenjem možete ići tamo. Imaju šta da traže. Puno, pošto radio sam istraživanja, puno istraživanja, vama treba uvek niska temperatura, najbolje rezultate dobija. Koji što u vasioni i snimate takve rezultate koje na zemlji nema šanse da dobijete. Zato kažem, ostavimo to sada. To već ulazimo u drugu temu. Jedan drugi deo je Titanik. Titanik ide iz Engleske, evo tu je Evropa, Afrika, Španija, iznad Španije je, evo, Engleska, ovo žuto, to je Grenland, znači severni pol, ona ide prema Grenlandu, ne direktno baš do njega, ali skoro, i trebalo bi se spusti dole za ovo. Jedan bi kazao, pa oni su normalni. Što ne ide ravno, ušparat će 1000 km, najmanje. Ima to i tačno zašto. Ne ulazim to, postoji isto to objašnjenje. Znači, sasvim jednostavno, ovdje je Novi Sad, tu je Beograd, ide autobus. Ali zašto on ide do Subotice i onda ide za Beograd? Znači tu ne postoji. Možda ima jednog putnika iz Novog Sada za Beograd, a 60 putnika do ovdje. Ne treba da objašnjavam. A cena ista. Tu nek ostane tako. Hajde idemo dalje.
Sad ću pokazati jedan film koji sam već pokazao pre dve i pol godine. Kad je to bilo, kako sam ja to uradio, mislio sam, to je toliko meni jasno da ja tu ne vidim ništa. Ono što sam dobio, znači tri rezultate. Ajde vidimo taj film. Ja postavim tu meru da bi, koja odgovara, kad tu postavim, onda je ovi čoškovi su tačno ugao 45 stepeni. Znači 45 ovako i 45 ovako. Znači dobit ću ovdje jedan ugao od 90 stepeni. E zašto to? Kako sam vidio, mislim, treba bi mi jedan moj pogled što ja vidim, prik sam gledao, to bi bilo prike 90 stepeni što ja mogu da vidim, pa ne bude i ovo tako. E sad, ovo je samo osnova koju će držati jedan deo koji meni treba, taj merni instrument. Taj merni instrument sam napravio, gledao sam što prostije i jednostavnije, da to ne bude nešto što ja znam. Znači, to je jedan običan turbin, dvogled, koji je sastavljen iz objektiva, evo, prizme, ima jedno sočivo koje pojača, ima jedan filter žučkasti, žučkasto-naranđasti, da bi taj oreol što ima tamo gore mogu da pojača još, i ima unutar raster koji meni treba za merenje. Tu se nalazi još jedno sočivo koje još jedno pojača, koje prebaci na ovo ovaj ogledalo i ide na dole. Trebalo u početku da bude ovo, pa bi ja se saginio da gledam to, na kraju sam vidio, to bi bilo smiješno. U današnjoj tehnologiji, zašto ja ne koristim, recimo, jednu modernu kameru. Evo, to je jedna malo bolja kamera, aksijalna kamera, koja može čak pojedinačne snimke pravi, znači, među 50 i 60 ili čak 70 slika u sekundi pravi, što je meni dovoljno. Znači to, i sada uzmem tu ovu, ima sočivo objektiv, 135 stepeni vata, čak mi to odgovara. Ovo je toliko, nije ni strašno, pošto je tu dole dosta, i sad uzmem ovo. Znači, namestio sam taj ugao od 90 stepeni tamo, ima svoje specijalno ležište. I to je sad na polovini, znači 45 tu, 45 tu. I imao je nogice. I to je to. I šta je još važno ovdje? Daljinski upravljač. Znači, ja ne moram tamo da gledam kad treba, šta ja znam, gledam tamo i snimim to šta meni treba. Ko što rekao, ima puno slika u sekundi, neki 300 slika će da napravi. Kako? Sad ću pokazati to. Znači, od mene pa do horizonta je tačno 9,3 km. Znači, moja visina do more, nadmorske visine 5,8 metara, radio zemlje koje je 6.371 km, to nikad ne zaboraviti, kad sam radio projekt o našoj populaciji CUA, morao sam napraviti zemlju u jednom modelu, znači, i dobio sam samo te mere, znači, 6.371 km, ja sam, moj horizont je tačno 9,3 km. Znači, ako je ova tačka tamo, tačno gore na taj radijus, znači odavde do ovde, do tog radijusa 6,370 km, je tačno 9,3 km. Znači, imam one najpotrebnije mere, 5,8 metara i 9,3 km. Automatski dobijem te moje tačke i mogu da računam koliko je ta linija od ovoga tačke do ove, ispalo je 18,5 km. Znači, taman meni odgovara otprilike moje oči što mogu duvati taj horizont. Može malo više, ali to je to. Najbolje. Znači, imam taj daljinski upravljač, to mi treba. Dobro. E, to je bio taj film. Mislim, vidio se tačno da sam namestio, imao sam taj
jedna vrsta teleskopa, to je specijalni koji sam napravio, jer ima i podela i ovako unutra. To je ono urezano u stakla, u sočivo. Filteri, filter je najvažnija stvar. Sa filterima možete odvojiti kod naše zemlje gornji deo, nebo od vode. Tačno se može vidjeti razlika, tačno di je i ko je. Pošto to približava dosta daleko, može da se vidi. To je kuka bi uzeo jednu čašu, jednu posudu vode, čiste i ubacim ulje i ono pliva, tačno možete vidjeti di je odvojeno. Možda kad bi ubacio dve vode, jednu preko drugo, znači. Moraju sastav biti različiti, a tu su različiti i to sa filterom možete jasno i glasno pokazati. Znači, napravio sam to, šta sam uradio. Proću ovdje sam malo da pokažem ovako. Morao sam naći neku stenu gdje ću stati, da je to jedno 5-6 metara iznad vode. Znači, kad ja gledam, da bi dobio bar neki 10 km moju liniju, kad počne zemlja se spušta dole, da imam gdje je taj odvajanje ove vode od neba. E, sad to obrišem. Znači, ja imam zemlju, imam moj onaj instrument, ja sam bio neki odavde do ovde, kako sam vidio, mislim tamo je 8 km nešto. Bio sam u jednoj visini, mislim 9,5 km. Šta dobijam? Dobijam taj ugao i dobijam mogu ove dvije linije i ovo mogu izračunati bez problema. Ali mene to ne interesuje. Mene interesuje ovaj bogen i taj poluradius. To je radijant. Imam računar i u svakom računaru, to je jako važno. Znači, mene interesuje ove dvije linije i taj radijant. Normalno, vi zadate to, imate tu degres, deg, stepeni, metrem radijant, samo stisnem enter i ovo mi izračuna taj, ali koliko je dugačak. Normalno, da ova linija, to je to, a ovaj radijus, taj bogen, to, on je 100%, to se razmišlja, duži. Kad se ispravite. Tako da imamo to i možemo da vidimo. Ko sam ja to tamo sve vidio, posljedno sa tim filterima to sve, a neko ko vidi brodove, to može biti i Fata Morgana i paralaksa i sve to što ima, optika što daje, da se to vidi dosta dugo. Treba da se vidi da je ravno, treba da se vidi New York. A može drugo da se vidi. Sve to ima zašto, da ne ulazim ja sad u to. Ali to, ja sam normalno išao zbog mene, za mene ovo dosta bilo i za svakog mene bilo treba bude dosta. Ja sam mene išao jedan drugi sistem, elektronika. Elektronika je, optika je meni mnogo bolje, tačni rezultate možete dobiti. I tu nema da neke greške. Elektronika je isto, jako dobro, ajde imamo. Uzeo sam jedan, evo to je jedan deo, nekad bio radioamater. Dobro, sad se navaja ovo, to ima dosta dugo već, ohohoj. Vidi se po njemu ovdje, da je ova špula, vazdušna špula, znači ide na niske frekvencije, znači tamo, od 1, nešto MHz do 3,5. Meni treba nisko, da ne kažem kratki talasi, sorry, to su dugi u tom području i dva izlazna tranzistora bi dao jednu određenu snagu. Normalno, možda mogu naštelom, ima tu primjeri kapacitivni, da ga naštelom frekvenciju, da izmerim ako baš mi treba, a to je sad mi je sve jedno, ta frekvencija u tom području, bilo ko da je, dobra mi je, šta sam uradio. Imam zemlju našu, idem na to da je okrugla.
Ja sam tu, Novi Sad, sva sreća, tu je Fruška Gora. Ajde, nastavimo grubo ovako. Ja sam ipak na neki 200 nešto metara, 250 metara od nadmorske visine. I da je ovaj, gdje treba da vidim ovoga, ili prijemnik, taj se nalazi tu. On mora da bude za nijansu viši od ove krive. I nema problema. Znači, ovaj signal 100% ide. Malo će se tu odbijati, nije važno, ali jedan veliki deo, pošto se signal se širi, zna se ovako. Ide i on će doći do njega. Nema problema. Ali, ako ima tu neko brdo, neko malo, bez obzira koliko već, par stotina metara samo da je, 200 metara, već velika smetnja. Signal ne može da ode preko. Pošto sam ja otišao 450 km od Novog Sada, Vojvodina ravna, ja sam ovaj kazao, kad je lepo vreme, ja vidim Budimpeštu. Ne mogu ni to da vidim, pošto je zakriveno. Mada je to 300 km. Dobro. Sada, sa ovim, šta radi taj? Šalje signal. I sad normalno, udari ovde i ne može da prođe. Ali, to su ti dugi talasi. Niska frekvencija. Mi imamo stratosferu, ne gledam ono drugo, i ionosferu. Meni treba ionosfera. Ovaj signal, znači kako sam pokazao, kako se širi, ode, on ode do ionosfere, signal ode do ionosfere i odbija se. On ne propušta ovaj signal da prođe kroz ionosferu. Sljedeće nam to, ovako, bez obzira koje je to brdo, on će ga zaobići i doći će do njega i imat će signal. A to ne dokazuje da je zemlja okrugla. Ali jedan deo tu je. Imam sada opet našu zemlju i da se nalazi tu neko brdo. I tu se nalazi taj jedan moj predajnik koji je sada 144 MHz, isto da radi matera jedna frekvencija. Prije što ovo pokažem, šta sam tu radio, moram da ne bi puno smetao. Napravio sam jedan dodatak za ovo, da bi vidjeli šta radi. Ovaj drugi predajnik radi na tom načinu isto. Ovaj daje impulse, nadel impulse, igličaste impulse. Ima jedna milisekunda i jedna mikrosekunda, ima tu jedan prekidač, može i 500 nano, znači pola mikrosekunda. Treba mi jedan tele switch, tele prekidač, koji ukopčam u telefonsku liniju, ubacim tu jedan deo. Kad nazovem ovaj broj kućni, on će da ukopča taj predajnik, normalno ima elektronika, koja mu kažu ne radi ništa, 10 minuta, 15, 20 minuta, ugrej se, tačno vreme znam da kad mogu da očekujem. Posle tog vremena on će poslati samo jedan pin, nesto ko na podmori se ono ping, e tako ću on poslati, neće biti tako dugačak, nego taj signal, taj ide ovako, jedan pin i ide dalje, ništa više. To ovako izgleda. U suštini on izgleda ovako. Ako bi dao više, evo, 1, 2, 3. Tek sa jednim dobrim oscilografom, ako povećate, povećate, mislim, ta flanke norma ima, trebamo jedno određeno vrijeme da gore, a to je toliko kratko, pošto to je jedna mikrosekunda, recimo da je jedna mikrosekunda ili jedna milisekunda, da ne kažem, jel da? To je tako kratko i siđe dole, da skoro mislim to, jedino jedan dobar prijemnik, jedan dobar koji primeti knik, on će da registruje.
Sad ovako. Tu sam ja, na tih 200 metara recimo. Normalno, otišao sam ja 400 km. Normalno, moram da pazim, pogledao sam prilike šta ima neko brdo, pojma, nemam tu ovo ono. Ipak znači, gledao sam da taj moj ovde da može da pređe ovde. Ima moju i ono sferu i stratosferu, šta god hoćete. I on kad pošle signal odavde, šta radi ovaj predajnik? Od 144 MHz. On projuri kroz ionosferu. On ga ne može držati. Negdje vas i on ode. Zavisi od snage. Sa malom snagom možete otići jako daleko. I tu na ovo brdo malo. Samo će proći signali, da ne kažem, koji ovamo, a projure. Znači, mene ovde nema šansu da dohvati. Nije dohvatio. Čista logika. Zemlja je okrugla. Mislim, mogu da ulazim još i skomplikovanije, ali ovo je dosta. Čitam način, mislim da bi to bilo sve. Sa dva predajnika, jasno i optikom dokazano da ipak nismo okrugli. Mislim da je ovo sad ovo. Da pređemo sad na ovu drugu temu, što sam imao još jednu uz ovo. Isto bilo tako neki problema, ajde da vidimo. Ova druga tema, zato ću da je ponovim. U mene, kad sam bio na sajmu, na mom panovu, pored ostalih ima stoji 30.000 godina. Onda je bio jedan, mislim, možeš vama prepoznati, ja mislim da je to bio profesor koji je bio u nekom žiriju kod nas tamo. Pita me, a šta ti je to 30.000? U vezi čega? Ja kažem, to je u vezi nas, mi ne postojimo više od 30.000 godina. Nic se menjamo. Jedino naša znanje, inteligencija se domećuje. Čak imam jedan citat, sad sam ga i postavio skoro, koju sam već inak pročito jedno već. 49. godine, 1949. moj tata nije mogu da nađe nekoga pismenog, dosta dobro pismenog, napiše jednu žalbu na vezi nekog poreza i tako nešto. Pa sam napisao zašto nije pitao Pitagoru. Ja sam otišao 2006. godina unazad. Znači, danas dana do Pitagore, tačno 2006. godina. Možda tu nešto, ima neko malo pomeranja. Pitagore ponašao njegovu formulu. Ja sam napisao jedan citat dole. Za tih 2006. godina, gledano tako, mi bi svi trebali da budemo danas doktori. Znači, gledam tako, ništa se nije pomerilo. Nešto se pomerilo, normalno napredovali smo, ali jedan mali deo. Kako taj čovjek može to da pronađe, a mi u suštini 90% skoro njih ništa ne ide dalje. Ali opet, normalno, otišlo je daleko. Hajde vidimo. Ja sam neka vrsta mašinskog konstruktora. Imam ja i drugo. Ali, ajde sad, zbog ovoga kažem to, ja to sve gledam kako jedan konstruktor gleda sa svojim očima. Znači, ako ja nešto pravim, onda gledam odmah da to napravim, recimo, da će to biti elektronika, da će to biti mašinstvo, da će to biti hemija, da će to biti nešto drugo, uopšte nije važno sada, znači, napravim jedan deo da funkcioniše ulaz, izlaz, priključne periferije, ovdje isto to, ali na drugčiju metodu, znači ovo ide ovako, ima drugi različite, jači, slabiji, veća frekvencija i tako dalje, jedno 4 komada napravim, od ta 4 komada gledam, posle testiranje,
Znači, ubrzanje, vibracije, temperaturu, povećanje struje, smanjenje struje, napon, sve živo što dođe tu. Gledam najbolje iz ovoga, najbolje iz ovoga, najbolje iz ovoga, ubacim u taj. I sasvim jedan, koji je sada bi trebalo da bude od ova 4, 5, 10, nije važno, najbolje. Zato kod mene postoji to ono gledalo. Mi, naša populacija, smo s jedne strane. Jedna vrsta. Čak sam napravio projekat da smo mi apsolutno svi isti. Nemamo nikakve razlike. Jedna je nas razliku pravi što je jedan rođen tu, jedan rođen ovde, jedan rođen s druge strane ima ogledalo. I s druge strane se nalazi flora i fauna. Ajde uđemo samo faunu. Zamislite sada s ove strane, to je recimo fauna. Na 7 milijardi jedna vrsta. Zamislite sad ovde. Nekoliko stotina miliona, možda čak i milijarde, se nalazi ovde vrsta. A u svakoj vrsti ima još, ako je jedan, ali ih ima nekoj vrsti, ima na stotine miliona, da ne kažem rava, stotine miliona. To je, ne znam, da bi popunio. Ovo brdo gdje sam ja, koliko njih ima. Šta smo mi uradili? Mi smo uzeli najbolje od njih i prebacili kod nas. Ovo je ovo, ovo je ono. Čak sam pokazao u vezi mačke. Mačka je svima ima tačno moza koliko je treba, ne treba njoj više da ne kažem. A zato je pronašao neke i fizičke osobine i fizike. I te stvari, sve jedno sada. Znači, imamo ovo, imamo ono. Još, ne znam, jedan projekat, sad ne znam kako se zove. Isto sam imao film o tome na YouTube. Da mi dolazimo od ribe. Pokazao sam kako, zašto. I onda sam čak pokazao. Evo sad novine, kod mene stoji to prošle godine, pretprošle godine. Evo novine pokazuje da su ipak ustanovali da mi dolazimo od ribe. Po ovo, ono, ono. Ali to još nema veze sa nama. Ovo je isto ko što sam pokazao sa ovim. Možda na hiljade delova su zelo, kosti. Nos, usta, krvotok, mozak, ovo, ono. Mislim, zna se, mi koristimo kiseonik, bez kiseonika ne bi ostali, naš mozak treba oko 60% kiseonika da bi uopšte dobro funkcionisao. Najveći potrošač kiseonika kod nas. Sve to kad se uzme u jednu kofu i uzme najbolje od toga, napravili smo mi. To kažem vam zato što se sad isto pojavilo, ne kažem isto kove što ne bi kažem, aha, 30 godina, znači oni su došli sa Marsa. Dobro, sad pre, ne znam, ima jedno dosta kratko vreme, ipak su došli na to da je nas neko zdravo za gotovo doneo ovde kao gotovo produkat, ko što kažem. Kombinacija svega ovog dobrog, je sad što su ostavili, ima nešto tu. Ne kažem, meni, ja sam protiv agresije, ostavili su agresiju kod nas, da su dosta ljudi agresivni, ali ima za to drugi dobri stvari. Više od 30.000, ako god okrenem, to sam ja znao još pre kad sam počeo da radim projekte o nama, morao sam upravo da uradim neki projekat, da dokažem, a preko nas da je to tako, inače šta mi vrede da pravim ako to nije za sve nas, da nas neće funkcionisati bez obzira ti se ko nalazi. Mislim, životinje su sasvim drugače, jedna jede ovo, druga treća ovo, ovo će se razboleti ako bi jela ovo, mi smo nekako univerzalni. Imamo jednu određenu količinu, ima neka čak država koja se kaže jede sve, nema to veze. Znači, kod mene stoji 30.000 godina, tu smo, više ne postoji, to je sve. E sad, kako će dalje ići, to ćemo da vidimo.
To je bilo sve.